Učesnik reality programa Zadruga 9 prokomentarisao je složen odnos između Stanije Dobrojević Asmina i Aneli Ahmić. On je najpre ispitivao Staniju o njenoj i Asminovoj vezi, kao i kako je mogla da bude sa njim posle nekih stvari, nakon čega se situacija zaoštrila. Asmin je u naletu besa zbog svega što je čuo o sebi ustao i krenuo da vređa Iliju. Kada je obezbeđenje snimilo da je situacija veoma napeta, hitno je reagovalo i zaustavilo Asmina da bliže prilazi Iliji. Ipak u jednom momentu Asmin je krenuo da se bori sa obezbeđenjem, koje ga je odvuklo od crnog stola u sobu i tamo uvorilo na krevet. Smirivanju situacije nije doprinela ni Aneli, koja je sve vreme stajala pored vidno iznerviranog Asmina i drala se iz petnih žila na njega. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.